Deste bre ljudi je posle dugo dugo vremena evo krenuo smo sa Minecraft serijalom. Da. Nije Minecrafta, naravno s mojim bratilom. Da. Minecrafta nije bilo, to jest nije bilo videa na ovom kanalu jedno 5-6 meseci. I onda sam odlučio da se vratim kao Serbija, bukvalno. Pa. Igraćemo. I da? Pre samog snimka bi vas zamolio da ga lajkujete i da se subscribe-ujete. Like, subscribe. Znači, za 3, 2, 1, like, bum, subscribe, bum, uradio si, hvala. To ne, nisi znači. Se lajkovao, lajkuj. Ljudi, stvarno, ovaj nije lajko, ajde lajko, ajde brzo lajko, brzo. Ajde, dobit ćemo. Da, bič, znamo gdje živiš. Bič, lazanje. Jo, vrati, koliko dugo nisam igrao Minecraft, imam bar, molim? Ma neka, neka. Ma neka, to ne. Ovako. Znači, novo, ću nazvati, novo... Novo... Ne, ne. Survivo... Survivors. Survivo... Survival, normal life, stavit ću mod chest, mapu se ukuđu. I stavi ovaj te možemo da menjamo. Brnica, malica. Seed neću da menjam i uključim keep inventory. Ok, da ga. Ajde klikat ću pauzu. Evo ga, koliko dugo, brate, nisam igrao. Te malo se pogubio to, malo se obradio kontrolu. Još. Ovo mi se kjeru. Sad ću inventory. Evo za... Je, brati, ja sam... Da napravimo kuću i imamo 3 saplinga. 4. Sad, bre, gdje su mi stikovi? Vjerojatno sam bacio. Dobro, ja sam zaboravio ovaj... Ja sam za Minecraft totalno zaboravio, izgubljen sam. Da sam gdje se nalazim sad, bukvalno. Koliko god mogu nisam igrao. Ja sam... U stvari, možda krene i novi serijal, Roblox. Sine, kako mi se brzo okreće ovako? To moram da uđem sat i za nešto. I do čega mogu... Ti je selo? Gdje bre? Vidi. Gdje bre selo, majke? Ljudi, vidjeli ste? Gle? Vidjeli ste da nismo mi na mjestu. Mi nismo ni ušli u Minecraft. Dok mi smo krenuli da snimamo. Je, gle. Moram se prizvititi na kontrol. Malo laga, to je normalno. Moram novu verziju da provam da se skinem. Da nema kovačnica, nema. Nema, ja da ovo je bio, te. Što? Ja kako mu kuća. Evo je mačka. Ne se treba se ovom uvijek. E, uđi u ovu kuću, to man ima... Šta ne bre, šta? Može. What? D? Ja sam u kuću vrlo, e da, ja sam ispod tamo, pogledaj na grobu. A, će me struši. Sije, koliko teško ovo. Mislim, možda dugo nisam vidio. E, zvonim. Dođe kod mene ovdje da man imaju kraft. Ajde ovako, moram ovaj epizod da pravimo kuću. Ja sam sad kao, waaa? Znaš što bi pravio kuću? Sorry, neću pravim kuću. Imam sve na gotovo. E, dođi. Imam se zonu, gleee, sidem. Ajde očisti to tu. Pošto moramo da bude prvo, to će da bude kuća. A što ću da dobiješ blokove, nego što... Ima lepše da bude. Imaš pit, kada ti... Brati, još što će daći stari zoda, ne znam da smo snimali, možda i jesmo. Kako smo našli dijamante, kako smo sve žive, brati. I zato ono kad smo na ostavu. To ono kad smo našli ajde. Da ti skloni ovo ovdje, ovo će... Beži ovaj, gdje je to ono. Što ti me da se... Da se mi to i odsokao, da opet. Neću ti, neću ti.
Ajoj. Ali jaka ga vrede ko staviti. Ajde tražimo drugu kuću, brate. Malo već bi dobro. Ja nisam sad da... Ja sad trenutno nisam ni nešto da bih... Ja sad ću da igram vjerojatno ko najveći dom. Znači, Minecraft. Prošlo novo godina, prošlo sve i teo sam da si imam novo godinu i specijal. I opet, ne, trenutno novo godina. Prošlo. What? Dobre. Dok mi je what? Ja proku poizim. What? A, čekaj desu. A. Ajde brat, uđemo neku malu kućicu. Ja imam jednu malu, ti imaš jednu malu. Ne. Ajde reći mi, ko ovdje može to ući? Čekaj. Ide ima mačka, ovo kuća za mačka. What? Ja da doj, da možda izaći. Ajde ovdje. Ovo tako. Dobro, mi tamo imamo hranu. Da, hrana. Ej, možemo ovdje, možemo u ovu kuću, gdje si rekao da je ovaj villager. Ne može da izađe, ovo je dobro zapravo. Možemo, dobro, pomeri se. Možemo da ovdje i terasa je niska. To znači da možemo ako neki mob se usudi da dođe, a to će vjerojatno biti uskoro, možemo da ih rokamo. Samo da pravi vrata. Da li uzme neke kuće. Drugo ovaj, hodno sam. I'm free! Ja, fuck. Što kaže ovaj villager, trenutno, I'm free! I da uzmem knjigu. Uskoro izlazi distrak na stavke. Šaj se bro. To mi je vrlo jedan dobar druga. Mislim, nemojte da se pretplatite njegov, nisam rekao. Ali ako baš želite... Ali mada bolje on, brat. Bolje da moj kanal. O, moj kanal je... A njegov je... Šaj se bro, druga mi. Tako da, i da moj, i da njegov. Hoćete, nećeš dobro da... Gluvaj, brate. Ok, prokupao sam nešto. I krevet nam treba, e viš. Evo, dobro si stavio vrata, kopiraš me za moje, ali ajde. Zatvori, moramo, znači, da možda, ne veram da ću da proširimo kuću, ja nemam ništa. Ja baš bacim od drva. Thank you. O, bo još si imat. Mhm. O, hvala. Ti gledam. Da gledam, a, nisam. Brat, ja sam zaboravio, da gledam, ja sam neko dol. I ovdje sad i na kompu, ma kretel nešto mi je zajeba. Evo, ako budeš gledam. Imam krompir i dva hleba. Je, e, vidiš. Na tvoj telefon. Kompiv. Na tvoj telefon. Mi volimo kompi, E sad, drveni pik, ti imaš kameni pik, jel da? Imam kameni. Ajde negdje napolje da pravi rudnik, evo ti, dođi, gdje si? Dođi. Evo ti malo zemlje, evo ti malo zemlje, hvala. Evo ti malo zemlje, mislio sam da ti ideš da kopaš. Hvala. Ajde, napravit ću ti drveni pik, možda ste meni dao. Dobro, daj. A nema vezi, sad ću to napraviti. Evo ti. Sad ću obrita napraviti. Dobro, ajde. Šta još treba? Mač kamen, iako imaš kamena dovoljno. Šta sam pravio sad? Pečnicu stavi... U stvari možemo gore to stavimo. Mislim ono, ako pada kiša, odajemo mi smo ovi. Napravio sam nam dva pičeća. Imam ja. Ok. Mač da pravi dva. Ne može dovoljno, ili može dovoljno dovoljno. Ajde, napravi sad. Treba mi. Šta? Stikovi. Evo, tamo imam dva. Fuck, 15%. Ej. Evo uzem. Okej. Uvijek sad ja sve bacim. Ha! Ajde sad nek teko.
Jo, brate, ja da viku u Roblox, da igram sad. Skoro svaki dan ga igram. Tu su vraća. Ima sam gledao, ti ima... Sad i gledaj, razviješ. Nešu bunaru. Gledaj, razvi našu pećinu. E bre! Beži napolje. Našao sam kol. Ha, tako i ti je, bolje da bežiš. Ha, da vraća se. Našao sam kol. Okej. A beži ovaj gordo jedno. Šta bre? Pa da. Ajde, ovaj video će treba negdje oko 20 minuta, sad 10. E, našao sam Irona. I Kola. E, super za tebe. Koliko je Irona? Irona sad ću to vidim, ja kopam ovdje kolu. Šta mogu? Ti imaš Roblox na tvoj telefon. Možeš pa da snimam ono zombie attack. Jel da? Jel da. Al meni je crno. O, dobro, idemo već. Pa meni je Fortnite. Inači, igru mi Fortnite, ali to neće biti snimano, nažalost. Sorry, možda u nekom trenutku, ali sad ne. Kad dobijem da mi laptop. I sad imam na komp, ali mi nešto zajedno, tako da, ono. Zove me Evropa, zove me cijeli svijet. Ajde pravim preokret, ajde pravim preokret. Reklamiram Zogija Šmodica. I mi bože, ja tišu u školu i drugari krenuli svi. Eee! Da pravim. Pa da brake, znaš? Na to. Ego. Ovo gore kuće. Ajde dođi bre, u našu kuću. Znači, teleportuju se za nas. Što je za mene. Gdje ti brate ime, ja se ne vidim. Haj. Haj, haj, haj. Sada ćemo da radimo naše prve noći. Ima mi ne. A pričamo čest. A, čest. Ne, treba bi malo drviti. Imam samo pet. Udavljamo to. Jel imaš kol? Imam nekoliko ovdje u pećini. Ajno, da ima četiri, znači podijelimo, to je dva. Napravit ćemo jedan pik, a jedan ostaje ajrodu često. Pošto pik, ono, pik je najbolje oružje u Minecraftu. Mislim, nije, ajde, što ne imam ružje, samo... Ajde. Da. Ja sam na moći ukrivat. Sad se kodu pa na moći ukrivat. A, bakli si napravio. Da. Malo sam ostavio, jednu, dve. Tri, sada četiri možda. Ukrivaš možda. Ja stavljam ovdje tri. A može ovako. Ne, svaki, stavi da svaki ugol. No, ovako. Ne, tako, ne, ne znam što sam te da kažem. U svaki ćošak. No. To ostaje? Tu brišaš? Brišaš. A to ostaje? Lijeva zombi. Dobro, to ostaje? Stadi si, tu. I sad je okrini se tamo. I tu u sredini brišaš. Tu? Ne, u sredini, eto. Dobro, četiri. I pazite se kao ti bilo kaže. Nisi valjda došao na vrat? Ne, mislim, zombi. Mislim da bi se da je došao na vrat. Ovo je tako vidim. To se radi još prve noći. Možda bude Lucky Island, brate, ne znam, nisam snimio prošli put kako sam ga pobedio, znači, tu si ja sam, ali nisam ga trebao. E, bat ćemo omakle. Ho. Daj još jedan iron, treba da napravim pik. 14 minuta. Nisi mi prebacio. Imam dva. Je, treba meni iron. Koliko? Pa, ova dva. Pa, hoćemo brk pik da napravimo ovdje. No, ok, ako nađemo taj iron. Ajde, ajde. Možda suvljim da ću to da se desi.
Daj malo drveta. U stvari imam tri. Evo stik. Evo ti gdje ima sve. Okej. Daj vam šest, imam pet. Ti je hladan. Sad se je hladan. Gdje sam dija? Okej. Pik će bude kod mene. Šta? Onako toš. Daj mi. Malo to zvonim. Možete neko za B, tako zombi onda dođe i on uđe. Trigger. Nemam ideju. Ali ne znam da li je pametno to bilo da radi. A ako sačekat ćemo da prođe noć, ja to mogu da realno brate, brzi me da snimam. Toliko dugo. Ajde bre, pa padni. Ozbiljno. Ozbiljno, brate. Tako, stavit ću tu blok i posadit ću drvo. Posadio sam drvo, vidiš gdje, pogledaj. Lazanija. Bič. Gdje je potato? Potato kak? Ovo je otrovni potato. Bič potato. Brati, ja nisam da vikno ta kontrola, ja sam... Ja sam. Ja nemam pojma, brati, znači ti... Pa ne, nisi ni ti igra, valjda. Vidiš peć? Jo, ako je peć. E, treba mi malo baklje. Imam, sad ću, nemam ne baklje. A, ne treba mi. Imam 9, sorry. Ne treba mi, ovo nije na pećenu. Evo ga, kol. E, znaš... Evo ga, kol, beži bre. Što kaže Dex, sve pravilo Minecrafta. Nikada kopa ispod sebe. Ne. Kopi ispred sebe i najbolje ću da nađeš ravin ili... Kopa ispred sebe. Da. Ja znam za pravilo Minecrafta da nikad ne kopaš ispod sebe, znaš, ono? Da ti je radio da kopaš pod sebe. Uništavamo sva pravila Minecrafta. Znaš da je koparom Dex Rocka? A? Sad ću i braco gledat će podživa, uj gledati do ovih našaj se. Sad baku? Baku prati. Mi jedu čovjek na TV. Znači čovjek je ekstra youtuber, znači jako mi on nije idol, ja ne znam ko je. Ja snimam ku... Ko je sad naša fucking kuća? Okej, evo. Još 3-4 minuta i završit ću epizodu, realno, brate. Što imam u bunaru želja. Želim da dobijem. Čekaj, stani. Saj, dirt? Dirt. Pa daj šta radim, jebote, bre. Ovako, i to podelim. I ostane tri. I ja to stavim tu. I ostane jedna. I meni ovaj dirt ide. Želim te da mi je malo diamonda. Oh my god, ne znam da ćete to stvariti. Why? Zašto si to uradio? Sad ne mogu da se podignem. Teleport. Pa ne mogu lado, brec. Kako? Teleport. Evo bre, pa što sam gurno uopšte? Krećem da ubijem. Ja lagano, brate, kreda sam da ubijem. A šta ti stali da te joj obacim u... Nemoj. Koliko helta mi skidaš? Kako? 4, 5. Ne, skidao si mi 5. 5 helta, lajno. Eda ti, brate. Šta bre, 3? A da, ja sam kredao se davi. Nemoj bre, imam 2 srca! Ima si! Evo imaš ovdje, možda posadiš. Ovo nije nikom tako da. A, sada sam bre. Gdje, u kuću? No. U, same. Ej, sad ćeš ti u našu kuću, a? A, jeli? Jeli? A, šta je? Tako ubijem. Tebi sam udario, jeli? Mane. Izviti. Beži, i bolje beži, ubije sam ga. Evo. To ti je malo za ubijem. Ovdje sam posadio drvo, vidi gdje.
I da smo zato da dikneš da vidim, ovo sam bez vezbe radio zato što... Opa, jabuka! Apple. Apple. Ja, ne znam da znate na TikTok oni mim kao phone. Phone. Gledaj u mene. Brate, ja udario negdje da... Alo. E, pa ti dam, sutra neće biti video, zato što je intervju. Pa ti dam, neće. Vrlo profesionalni golman i igram sa rukom. Pa ti dam, ovaj... Da bi snimamo već malo duže. Tako da, ma nešto ne fali, ajde. Ajde, ipak ću da završim epizode. Tako da, to bi bilo to što se tiče za ove epizode. Hvala vam što ste odgledali ovaj video i nadam se da ste ga lajkovali i da ste se pretplatili na moj kanal. A mi se vidimo vrlo uskoro.